Današnja tema konferencije za štampu bi bila razvoj grada i razvoj privrede i zapošljavanje u našem gradu. I tim povodom mogu da kažem da sam veoma zadovoljan kao lider koalicije za Pirot i predsednik opštine Pirot u proteklom periodu kako se grad razvijao. S obzirom da smo tamo negde 2001. i 2002. godine dobili epitet proklete avlije, grad u takvom stanju smo doveli do grada sa zapadnim duhom, proevropskim duhom, grad koji se razvija na svim poljima i ja mislim da svi Prećanci time mogu da budu zadovoljni. Naša lokalna javna preduzeća rade uspešno, završavaju poslovnu godinu sa dobitkom, nemamo višak radnika, imamo investicije, budžet je stabilan, prošle godine se realizovao sa 101,2% i mislim da bi vlada Srbije volela stanje u svim gradovima i u svojim javnim preduzećima i u svom budžetu i u svim državnim organima isto kao što je u Pirotu. Kada je u pitanju zapošljavanje i privredni ambijent, čujem ovih dana na konferencijama za štampu da svi imaju rešenja za sve, ali često su to rešenja za neke druge okolnosti, za neka druga vremena ili su potpuno neprimenjiva. Šta može država da uradi tim povodom? Država donosi zakone koji stvaraju privredni ambijent i sigurnost u poslovanju. Opštine primenjuju te zakone i poboljšavaju taj ambijent i ulažu u infrastrukturu. Da vas podsjetim da je opština Pirot prva opština zajedno sa gradom Rumom koja je dobila sertifikat kao opština sa povoljnim ekonomskim okruženjem ne samo u Srbiji, nego u regionu, uključujući države kao što je Hrvatska koja je pripadnica Evropske unije, kao što je Bosna i Hercegovina sa Republikom Srpskom i Makedonijom. Uskoro će se tom procesu pridružiti i Crna Gora. Pored toga, mi uložemo dosta u našu slobodnu zonu Pirot, koja spada već nekoliko godina za redom u 50 najboljih slobodnih zona u svetu. Naša industrijska zona koju smo opremili infrastrukturom i saobraćajnicom i vodovodom i kanalizacijom i rasvetom i strujom je skoro potpuno zauzeta i kad god raspišemo konkurs za izdavanje zemljišta u zakup, to zemljište se odmah kupi. Na kraju krajeva možete i vi da vidite da nekoliko novih fabrika tamo niče. Pored Tiger Tiresa i pored fabrike koje oni grade, tamo se gradi i fabrika te kompanija, fabrike našeg pirotskog preduzetnika Parga, jedna francuska fabrika koja se zove ILMB, koja će 20 radnika zaposliti, a ovih dana, tačno je utorak, ćemo potpisati i izdavanje zemljište u zakup, odnosno prodat ćemo 2 hektara zemljište bugarskom investitoru firma Ireli, koja je veliki poslodavac u Bugarskoj i radi za Ikeju, zaposlit će negde u prvom cugu 50 radnika, očekujemo vrlo brzo da stigne 250 radnika i to je revitalizacija drvne industrije u Pirotu, što mi je posebno drago. Ovih dana ćemo krenuti da radimo i saobraćajnicu 1 koja će povezati ulicu Nikole Pašića i novi autoput, odnosno koridor, što je još jedno poboljšanje za Tiger Tires pre svega namenjeno. Ako pogledamo šta direktno opština radi što se tiče zapošljavanja, evo već nekoliko godina imamo podršku samozapošljavanju, podršku zapošljavanju teže kategorije lica, organizujemo javne obuke, odnosno obuke za pripravnike, ove godine će 23 ljudi biti upošteno na godinu dana i organizujemo javne radove gde osim rešavanja infrastrukturalnih problema određeni broj ljudi dobija zaposlenje u kratkom vremenskom periodu. Pored toga, uspešno sarađujemo sa organizacijom HELP. U proteklih nekoliko godina 350 ljudi i više od tog broja je dobilo podršku za unapređenje sopstvenog biznisa ili osnivanje nekog novog biznisa, što je na nivou jedne fabrike srednjih kapaciteta. To nikako nije zanemarljivo. Pored toga, građevinski radovi koje je naša javna preduzeća sprovode, angažuju veliki broj građevinske operative, domaće pirotske operative, koja takođe zapošljava veliki broj ljudi. Revitalizacija turističkog segmenta i smeštajnih kapaciteta, gradnja na koridoru 10 je takođe uposlila mnogo ljudi. Ja želim da Pirot tako nastavi da raste, da mladi u Pirotu nalaze posao, da budu srećni u svom gradu i da žive od svoga rada. Ovih dana sam formirao i komisiju koja treba da se pozabavi sektorom informacionih tehnologija. Mislimo da je tu velika budućnost u Pirotu i velika budućnost za mlade, da mladi ostanu, ne odlaze iz Pirota, da se bave informacijalnim tehnologijama, negde stotinak ljudi u Pirotu se već time bavi i zarađuje novac od toga, a mi želimo da nam ta komisija da predloge kako da opština Pirot bude najuspešnija opština
po uslovima za poslovanje u IT sektoru u Srbiji. Obavili smo već dosta razgovore sa telekomunikacionim firmama, sa firmama koje se bave tim sektorom i jedna od ideja će u narednom periodu, već tokom ove jeseni, biti organizacija jednog velikog skupa za informacijne tehnologije gde ćemo pozvati firme, naučnike, ljude koji se bave tom praksom i odredit ćemo neke ciljeve kako da mladim ljudima koji žele da se bave razvojem informacijnih tehnologija u Pirotu damo smernice da to rade u našem gradu i ne odlaze u neki drugi grad. U drugom delu bih samo želao kratko da najavim da će Koalicija za Pirot održati konvenciju u nedelju u 19:00 u sali Doma kulture da pozovem simpatizere gde ćemo predstaviti odborničke kandidate i gde ćemo imati par pozdravnih govora. Biće to prilika da porazgovaramo i sa našim simpatizerima, jer Koalicija za Pirot je jedina lokalna snaga na ovom delu Srbije koji uspešno predvodi grad i ja sam siguran da ćemo i 24. dobiti poverenje ljudi, da će zaokružiti broj 1 i glasati za nas.